Evo i u selu Trnjana se radi zamena vodovodne mreže. Ukupna dužina ovog kraka ili ove ulice je negde oko 300 metara, a vrednost posle je 2 miliona i 700.000 dinara. Naravno, to je investicija javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. I ovo je još jedno selo gde mi radimo. Pre toga, samo da vas podsjetim da smo upravo završili tri ulice ili tri kraka u selu Milan. Posle ovoga se vraćamo opet na gradu, znači Radnička, Kosmajska ulica. Do kraja godine stvarno ima mnogo, mnogo posla, ali kažem, ovo je značajno da evo i ova sela na kružnom putu dobije i novu vodovodnu mrežu, dobit će asfalt i kao što ste čuli, naravno da planiramo i da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Znači, čini mi se jedan kvalitet života koji će omogućiti svima onima koji ovde žive da će biti jako, jako dobro.